Aleks napljuvala Deja na javnoj emisiji. Dragojević će napraviti haos kada bude saznao šta je pričala na njegov račun. Naredna takmičarka sa kojom je voditelj Darko Tanasijević obavio intervju večeras je bila Aleksandra Nikolić, koja je otkrila šta je muči u odnosu sa Dejanom Dragojevićem. Poljuljana si i nesigurna. Kako? Zašto si zbog čega? Pitao je Darko. Naravno da sam nesigurna. On je pričao da se neće vratiti njoj, pa se vratio. Plašim se da me ne ostavi. Zaljubila sam se, prvi put sam osjetila pažnju i ljubav od muškarca na pravi način. Plašim se njihovih reakcija. Imam dve faze kada se posvađamo. Od malih stvari napravih dramu. Ili sedne i gleda u jednu tačku, izgubi se. Ili faza kako što smo vidjeli u utorak da lomi stakla. Otvoreno ću pričati sa tobom, nema za drugara. Plaši me da mu ne kažem neke stvari, da ga pitam, sumnje mi je. Najčudnija mi je svađa njega sa Markom Đedovićem. On napominje u svađi da je Đedović podržao ljubav cara i Dalile. Što to njega muči i dalje? Nije ona jedina koja je prevarila i ostavila muža. Uradila mu je monstruozne stvari, osuđujem, ali nemam pojma. Ništa mi tu nije jasno, jako mi je čudna osoba. Sam mi kaže da nije ovakva osoba na polju. Ne mogu da kažem da sam ga upoznala, jer kažem da ga niko ne poznaje, rekla je Alex. A Sandra kaže da ga poznaje, da zna šta misli kad trepne, dodao je Darko. Da, rekla je i da zna koje će on dve stvari da uradi do kraja realitija. Ja sam je pitala da li to nešto u vezi mene, ona je samo zaćutala. Ona misli da je on vešt manipulator. Gostovale smo u emisiji, ljudi kažu da je veliki manipulator, da je izmanipulisao i Đedovića. Ja se ne bih složila sa tim, ne verujem da toliko kalkuliše, istakla je Nikolićeva.